da li roditeljstvo pomaže ili odmaže stvaraocu? Kao i u svakom drugom poslu, i odmaže i pomaže. Ima tu trenutaka gde se stalno pisac pita i svaki umetnik, ne gubim li previše vremena na stvari koje su svakom, u tom smislu svakom roditelju, prirođene, ako je nisu taj ekskluzivitet stvaraoca, a ima opet trenutaka gde shvatite da dimenzija i disanje te vaše duše ne bi baš bilo isto bez ovaj deteta. Takođe i sa domaćim životinjama i ljubimcima, pitanje, i to širi kapacitet prosto razumevanja, kapacitet suočavanja sa drugim bićem, čak i nemuštim bićem, i sažaljenja nad drugim bićima. To su opet važne kategorije za ovaj umetnika. A realno, ja sam iz umetničke porodice. Negde sam i navikao da postoji mogućnost da se živi građanski, bračno i roditeljski, a i da se stvara. Međutim, i da nisam to imao kao model u svom životu i u svom odrastanju, verovatno bi ga iz tih ritualnih i razloga želje da imam kontrolu nad stvarima stvorio neki modalitet u kome jedno ne smeta drugo, nego obogaćuje drugo. Pisac na našim prostorima, gde mi retko kada možemo da živimo zaista od književnosti, bez obzira kakva je recepcija i taj tiraž ili knjiga kojim se bavimo, samim tim radimo i mnoge druge stvari, ja kao univerzitetski profesor godinama, dakle, dovodi do toga da pisac stalno ima utisak da kasni i da se nije dovoljno posvetio ovaj svom romanu. To deluje malo ovako mistifikatorski, ali pokušavam da zaista uverim gledaoce da jeste to jedna intimna stvar. Hiljadu puta ste na nekom nastavno-naučnom veću i nervozni ste jer niste pred ekranom, jer niste u vodi zajedno sa svojim junacima, jer niste zajedno sa njima u iskušenjima koji su postavljene u tom momentu ispred njih kao junaka i naravno vas kao alhemičara i pisca. I onda ne biste baš bili na tim pragmatskim eventima koji se zovu sastanak ili bilo kakva vrsta tog poslova. A mora se. A mora se. A kada vam dete poraste, hoćete ga pustiti da ode u inostranstvo ili ćete ga držati u svom okruženju? Pustit ću da ode u inostranstvo. Plakaćete ako ode ili plakaćete ako ostane? Pa neću plakati, bit ću srećna. Znam da ste roditelj i moje pitanje je da li biste voleli da deca odu u inostranstvo ili da ostanu u Srbiji? Lično mi je sve jedna, samo da je odluka zaista njihova i da je to nešto iza čega oni stoje. Majka si jedne slatke devojčice koju srećemo na mnogim eventima. Što misliš o tome zašto su naša deca, deca na Balkanu, najstarija do 40 godina žive sa svojim roditeljima? Da li bi je pustila da ode ili želiš da ostane u Srbiji? Ja bih je pustila da ode i potrudit ću se s obzirom na to da je talentovana devojčica i da dobro govori strane jezike, da zaista se i profesionalno oproba negde još pre nego što bude počela zaista da radi, da na taj način sebi pokuša da doplati deo školovanja. Ali volela bih da se školuje u inostranstvu zato što je okruženje mnogo zdravije. Što mislite o tome da su naša deca najstarija na Balkanu, tačnije žive do 40. godine sa roditeljima i da li biste pustili svoju decu da idu napolje ili želite da ostanu u Srbiji? Voleo bih da odu napolje i da se vrate. I imam dva sina, od kojih jedan želi upravo to da uradi, a to je stariji, a mlađi je već bio jako daleko i vratio se i rekao da bi tamo ponovo voleo da bude i ne razmišlja da se vraća. Tako da to je dilema koju ćemo vidjeti u nekih 10 sljedećih godina šta će se izdešavati. Da li bi volela da tvoje dete ode iz zemlje ili da ostane? Ja bih najviše volela, tomu stalno govorim, da ode, da bude tamo gde je njegova sreća. Znači, majke znaju da budu dosta sebične i da vezuju svoju decu u sebe, bez obzira kog su pola, pogotovo majke muške dece. Međutim, mislim da je najbitnije da dete, da znaš da ti dete je srećno i zadovoljno, da može nešto da planira. Ja bih volila da bude ovde, zato što smo ovde nastali, postali, ovde smo se rodili. Ali ako je to na nekom drugom mestu, bitno je samo da on ide tamo gde je njegova sreća.